Naravno da postoje takve stvari, takvi ekstremi. Ja stvarno nisam pristalica toga. Meni je davno majka rekla, nemoj nikad u životu da bi branio ženi da radiš, da je velika robija to i pritisak da je žena samo u kući. Sad to ne znači da žena treba da gine u diskoteci ako nije u kući. Ja stvarno nisam sad pristalica toga, ja jesam kao i svi na ovim prostorima patrijarhalno i tradicionalno vaspitan, ali ne mislim da u tom vaspitanju postoji obrazac po kom žena treba da se prebije jednom dnevno. Zašto? Znači, sjetit će se ona i tako dalje. Prosto mislim da muž i žena da trebaju biti partneri u životu, u stvaranju porodice, što bi Miroljub rekao, dobrih ljudi, zaista trebaju biti satrudnici u svemu. Da li će neko vući više, neko manje, mislim, poteškoće, ne nešto drugo iz depoa višeg suda, to je druga stvar. E sad, ne dijelim taj obrazac ponašanja, da je muškarac nešto važniji, jer to možda većina sad, možda muškarac ili bilo ko gleda sada to, pa kao, pa ja jesam važniji od žene, ja radim, ja privređujem, ja stvaram, ja sam glava kuće, neka si ti glava kuće, ali žena je ipak vrat, žena je majka, žena ti radiš, ona pazi djecu od kako su mali, vaspita, brine se, radi zadatke sa njima, nervira se, opet skuva, opet opegla, još ako i radi, sve to stigne, tako da naše majke za mene jesu heroji. A sa druge strane, žene karijeristi, koje negiraju porodicu, za mene nisu heroji, jer izdrži jedno i drugo. Sad, sloboda izbora, ako hoćeš to, ako te čini srećnim, mogu da te razumijem, ali sad da imam neko poštovanje kao prema heroju, jer si dnja, ja sam samostalna, ja sam jaka, ja ću ovo, ja ću ono, svaka čast, ali što kažu Englezi, nije moja šolja čaja, mada mi čaj nikad nismo pili. Pa dobro, znaš ono čuveno zašto Englezi piju čaj? Zato što su bolesni, da. I to je nekako se pokazalo, pokazalo se kao... To je Jovanović pričao, koja je, da, jest. Da, odnosno, jest. Odnosno, ali kada sam te pitala, ne samo što se tiče posla, ja sam svedok bila gde su ljudi, pa čak i žene u Crnoj Gori, pogotovo u Podgorici, gde kao, ajde, da kažeš prestonica i to, komentare se li, jao, četvrta ćerka, to je greota, jao, žena mora da se obuče ovako ili onako, ne sme kratka suknja, i čini se da se i dalje vuku malo ti obrisi tog nekadašnjeg, a ako uzmemo u obzir da i krvna osveta i dalje postoji u nekim delovima Crne Gore, naravno ne u Albaniji, više u nekim tačno, dosta da kažem, i u Rura, i u Albaniji takođe. Ne, nisam, baš dugo nisam čuo za slučaj krvne osvete u tom smislu. Obračuni postoje, ali to nije vezano za krve, već za klanovske, dobro, klanovi, to je, da. I poslovni interes.